Dobro veče. Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Olja Bećković. Zabavlja vas Ivana Peters i bend Ane Štajdohar. Sa nama se igra Vlada Kovačević. A sada, prvi put na novoj, vaš domaćin Ivan svima. Dobre večer. Dobre večer. Oh. Toliko sam stvari mogao da ponesem sa prve, ja sam poneo samo Baneta. To dosta govori o meni, ali dosta govori i o njemu, da vam kažem. Bane, moja lutkica, mnogo mi je drago što ćeš deliti sa mnom i ovaj studio. Ne radujem se što si mi bliže nego što si bio, ali šta sad da se radi? Dobro, kako ste vi, jeste dobro? Šta ste radili ova tri meseca? Patili? Čekali i patili. Koga? Mene? Zaista? Jo, mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala. Mnogo vam hvala, stvarno. Dobro, ne moraš sada objašnjavati, manje više svi znate sve o ovoj emisiji, pa da počnemo ako ste raspoloženi. Može? Aleksandar Vučić je izjavio, građani već osjećaju boljitak, siguran sam u to. I ja. Gradonačelnik Beograda Zoran Radojičić posle posete Beču izjavio da će i Beograd postati pametan i zelen grad. Samo nam još fale pamet i zelenilo. Šta vi mislite o ovome što se... Kako podnosite ovu seču drveća i to? A, je li još uvijek ekipa iz Batajnice ili... Jeste, a? E, izvinite što sam pitao. Šali se, ne, okej, okay, meni nije u redu to, stvarno. Baš sam se potresao, majke mi. Mislim da nije u redu da nam neko ruši grad. Pa mislim da biste vi mogli podržiti iz Batajnice, nema veze što ste daleko. Jer gde ćete da vodite unučiće, na primjer? Da im pokazujete gondolu, šta? Nije okej. Okay. Miloš Biković najavio da će krajem leta početi snimanje komedije o Beogradu. Goran Vesić već sprema scenografiju. Još jedan naslov u novinama, Demokratska stranka želi da okupi svoje bivše članove. Kasno rođaci, neko je to već uradio. To je završeno. Ćao. Jeste nekad razmišljali o tome? Ja sam počeo da razmišljam o žuti lopovi, žuti lopovi, žuti lopovi. I već sam počeo da verujem, ušao sam u to, onda shvatim da je dve trećine žutih lopova sad na vlasti. Samo sa ovima, tako? Da li su se opametili? Šta je bilo? Ja ne znam šta je, majke. Da. Svi znamo šta nas čeka u subotu. Željko Mitrović kaže, ako protestanti dođu ispred zgrade Pinka, prskaćemo ih cisternom sa govnima. Da. A govna na Pinku ima u ogromnim količinama. U ogromnim količinama. Da. Eno ga, Sarapa već počeo proizvodnju. Čuči na cisterni ceo dan. Vreme je za broj nedelje. Devedeset sedam.
Verovatnoća da je zatvaranje centra Beograda za saobraćaj odlična ideja, jer ćemo za prevoz osim metroa koji nemamo koristiti leteće automobile koji ne postoje, izraženo u procentu. Milion. Broj koliko je puta bolji beton od drveća prema mišljenju Gorana Vesića. Verovatnoća da je ideja o gondoli pokazala da možda nismo Venecija, ali da ipak možemo da još dublje potonemo, izražena u procentima. Da. Ima malo vesti iz sveta. Nemačka gradi stanove u Hrvatskoj za siromašne. Hrvatska za siromašne zvuči kao Hercegovina. 9 babica iz Australije zatrudnilo u isto vreme. Mora da je Čela bio na turneju. On se... Čela se toliko obradovao što ponovo radimo da ne mogu da vam opišem. Zato što ove bake na Banovom brdu prestale da mu daju sir i kajmak preko reda i ne zavoze. Više im nije zanimljiv, nema... Lekari Miku Džegeru zabranili da ide na novu turneju. Izgleda da ima problema sa Džegericom. U Beogradu se, kako čujem, prodaju sportski kompleksi. Tu će FK Partizan da se obogati jer oni imaju najviše sportskih kompleksa. Šta smo još imali? Da, i SNS-a su poručili Đilas je opljačkao Beograd. Ali promenit će se vlast pre ili kasnije, pa će i Đilas da odgovara majkom u njegovu. Tako je. Jeste čitali ove ženske strane? Znate da ja volim da čitam ženske strane u magazinu? Jer vi pratite to? Nemo da me izneverite. Sad morate vratite sve. Sve navike. Gledate vesti, čitate ženske strane, da ovo, da ono, okej? Tamo piše sledeće. Žene i muškarci skroz drugačije gledaju na oralni seks. Žene ovako, a muškarci ovako. Ne znam, jesam spomenuo da se gledamo u regionu. U Bosni i u Crnoj Gori. Zviste, nećete verovati. Da, da, nevjerovatno. Nevjerovatno, da. Da. Ispostavilo se da možemo da se emitujemo na nacionalnim frekvencijama u Bosni i u Crnoj Gori. To je neki zaključak, to je jako lepo, da. Tako da ja moram da vas malo upoznam sa ovom emisijom. Ili možda ne. Imamo neku novu rubriku koja se zove Sa lica mesta. Tu vidjet ćete ostalom o čemu se radi, a navići ćete se na ove fore i vi ste navikli koliko, 5-6 godina i to je ovako, ne brinite ništa. Sa lica mesta. Rumunski begunac, za kojim Interpol već mesecima traga, uspeo je da utekne mađarskim vlastima. Sa lica mesta i sa više informacija, naš dopisnik Časlov. Časlove? Prema prvim saznanjima, begunac nije radio sam. Uspeo je da pobegne tokom smene straže na mostu, jer je znao da ga traže, a i činjenica da nema žandara koji ne zna njegov lik ide u prilog tome. Njegova glava je ucenjena na 100 forinti, gospodo draga, pod slikom bar toliko piše, mada vredi, bar za krajceru više. Šta se dešava s informacijom da je razlog njegovog prebega u Mađarsku zapravo neka ženska osoba? Kada je begunac poslednji put viđen, nosio je 100 dukata i kašmirsku maramu... Komu? Čudesnih boja, a i telegram koji je glasio dolazim da te opet zaprosim dok te drugom ne daju ljubavi moja. To nameće logičan zaključak da je u pitanju zaista neka ženska osoba. On je te noći preplivao Dunav, dubok i strašan, u šta se i sami možete uveriti, jer ovih dana talasi lađe lome. Studio. Hvala Časlove, a u nastavku emisije gledat ćete da li vaš petao i na kiši i na vetru uvek stoji pravo. Odgovor će vas možda iznenaditi. U jednoj hrvatskoj crkvi na jednom krstu urezano 5 srca. Što bi rekli, tinejdžeri ima 5 lajkova. Haos u Venecueli. Ljudi u civilu pucaju po ulici. U Crnu Goru bi rekli svadba, brate. Svemirska agencija NASA predviđa da će ljudi opet hodati mesecom za 5 godina, a Marsom za 14 godina.
Kada će ljudi opet hodati Trgom Republike, to ni NASA ne zna. To ćemo da vidimo. Trenutno se razmišlja o tome. Da. Inače, za sve vas koji niste iz Beograda ili niste iz Srbije i ne znate, mi ovde trenutno u Beogradu živimo zaista teško, ograničeno nam je kretanje, ili drugim rečima, nigde ne možemo da mrdnemo. Posebno su najbolji oni koji žive u centru grada. Zli jezici kažu da je to zbog toga što nisu glasali za ovu vlast, pa se sad ova vlast sveti tako što maltretira samo one koji žive na opštini Stari grad. I pomalo nas sa Voždovca, ali to je neka druga priča. Da. Da se vratimo na ženske strane. U ženske strane pišu da više praška ne znači i manje fleka. Nekad baš puno praška proizvede veliku fleku. Da. Jeste videli ovo što se Jutka nije pojavio u emisiji da su ga zvali? Da. Jaka priča. Jaka priča. Umesto gostovanja u emisiji Jutka je poslao SMS. Kaže da bi volkao da dođe, ali da ga bolkao na stvar. Da. Kaže, on bi se ljupkao, ljupko bi se sa Jovanom, ali sa Srđanom nema šanse nikada. Vreme je za zanimljive činjenice. Kad pustiš muzička izdanja PGP RTS-a unazad, čuješ poruku da je gondola odlična ideja. Srbija nema trofejnog sportista u skokovima u vodu, jer se u vodu ulazi postepeno da te ne preseče. Perišić je prva Kraškog okruga u potezanju konopca. Tri puta ga skidali. Svetlosti treba 8,5 minuta da stigne od sunca do zemlje, a bilo bi to i brže ako bi se napravila gondola. Gorani ne mogu da zasade koliko Goran može da poseče. Da. Jeste videli ovo u Ukrajini šta se desilo? Potpuno ludilo. Komičar Volodomir Zelenski u drugom krugu predsjedničkih izbora protiv Porošenka u Ukrajini pobedio. Zamislite to kod nas, komičar protiv Vučića, a? Ja, da. Ja mislim da bi ga Perišić pokidao. Doris... A šta ste mislili, ja? A ne! Pa da ja kad bi izašao, ne bi bilo drugog kruga. Doris pak, Vučić može da reši kosovsko pitanje. Ili pak ne može. Savet iz novina, čitajte 3,5 sata nedeljno i produžit ćete život. Što nije tačno, inače bi Bane umro još 97. godine. Domovi za stare čekaju isplatu, ali malo se strpite, počeli smo da radimo, sad će ćeli da legne lova. Ne obrinite ništa. Da dođeš u dom penzionera, već se budkom love da udaraš bake po guzama. Ejde bre, vamo bre. Došao ćela, vate bre. Da, možda bi to trebali da objasnimo gledalcima u regionu, ako nisu znali i to. Mi ovdje imamo neku podelu, podela je sledeća. Ćela seksualno opšti sa bakama, svim osobama ženskim, starijim od... Od... 50. Pa nisu bake to je. Pa ne, mislim, od 50 pa nadalje. Pa od 50 pa nadalje, kako bi ti rekao, operiše pola studija ovdje. Od 60 pa na gore, ajde. To je neki njegov, da kažem to. Ovo je Bane, moj najbliži saradnik, moja desna ruka, bez koga ja ništa u životu ne bih postigao i uradio. U principu, Bane ima užasno veliki penis, to mu je glavna, glavna karakteristika.
i kupa se jednom u mesec dana. To je neki pravac. To je to. Jesam nešto propustio? Ko se ti oproje kosu za prvu epizodu? O, nismo videli još od 2010. Da, da. I naočare nosiš, sve. Da, da, da. Ja i onako mislim da su gledateljke zastale kod onoga da imaš užasno veliki penis. Demonja je povremeno, samo povremeno latentni homoseksualac. To bi bilo to manje više, a? Da. Idemo dalje, može? Dobro, poslušajte to, okej? Okay? Da nastavim. Psihijatar pomenuo penis i vaginu i svi su učutali. Ko Vučića da je spomenuo, majko? Šta je sporno? Direktor Levisa nije prao farmerke 10 godina. Opa, direktore, idemo! Samo jako! Ivica Dačić je izjavio, Vučić može biti smenjen samo na izborima. Ovi njegovi navalili, daj izbore, pa daj izbore. Kao da hoće da ga se reše, majko. Ne znam šta je... Nije mi jasno. Vreme je za naše već tradicionalne vesti iz budućnosti. Gledate vesti za 5. april 2029. godine. Aleksandar Vulin otišao je sa učenicima 4. razreda osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj 10 dana na Divčibar. Nakon vojnog roka sada je nadoknadio i ekskurziju koju je svojevremeno propustio zbog boginja. Opozicija pokušala na silu da uđe u televiziju Pink i uključi se u dnevnik RTS-a. Jedino drvo u Beogradu i dalje privlači milione stranih turista. Turistički vodiči kažu da turiste posebno interesuje priča kako je i to jedno drvo uspelo da izbegne testeru 2019. godine. Gondola premeštena iz centra grada na Prokop. Kako navode čelnici grada, ideja je da se centar malo rastereti od saobraćaja. Danas se obeležava 10 godina od početka emitovanja emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem na televiziji Nova S. Ovom prilikom direktor javnog servisa Ivan Ivanović obišao je ovu medijsku kuću i gostovao kod Aleksandra Perišića u emisiji Stressing. Gledali ste vesti koje će biti. Naslov u novinama, Zajev i Ahmeti dogovorili falsifikovanje potpisa. Dometne mi ovde falsifikovani potpis, Zajev u fazonu, Ahmeti. Ne znam da li sam već rekao, ljudi koji čitaju knjige žive duže. Što bi Bane rekao, ali kakav je to onda život? Čemu to? Glavni glumac 50 nijansi sive po treći put tata. Pa možda puni koliko hoće kad je vezana. Jedna bitna vest. Vidim ko je gledao film, a? Očuvanje lešinara ujedinilo region. I stvarno, SPS, HDZ i SDA su još uvek na vlasti. Kristijan Golubović ne želi da ide u zadrugu. Šta će jedan slikar među onim ološama? Normalna stvar. Treba biti realan. Da. Onda šta smo tu imali jednu dao Severini. Severina ne može da proda stan jer ima pogled na groblje. Ali zato grobnice sa pogledom na Severinin stan idu ko alove. Ko alove. Oni neće ni da umru, oni se dižu da bi videli tamo. Dobro, tu je sa nama i horoskop, tako da predlažem da vidimo šta vas čeka naredne nedelje. Horoskop! Horoskop. Bik. Posao. Da li ste otkaz kako biste se posvetili svojoj ambiciji da ne radite? Zdravlje. Ako ste alergični na orahe, treba da budete svesni da veverica može da vas ubije. Ljubav. Otkako ste u braku, naučili ste da postoji i pogrešan način disanja. Blizanci. Posao. Vaš posao je toliko poverljiv da čak ni vi nemate pojma šta radite. Zdravlje.
Izmerili ste se i zaključili ste da hitno morate da prestanete da se merite. Ljubav. Pre par godina ste oprali sudove i izgleda da vaša supruga hoće da to uradite opet. Ne znam da li pratite koliko se zakuvala situacija u medijima ova poslednja tri meseca. Sad, da ne bude ono, rekao sam vam šta će biti, bla, bla, truć, tako dalje, ali čini mi se da se malo prelazi granica i da se to neće dobro završiti. Tako da sam pročitao i ovu izjavu iz Srpske napredne stranke su poručili. Neka Đilas kaže kako je došao do stana u centru Beograda. Kako god, prevozom nije sigurno. Nema šanse da je došao prevozom. Nema šanse. Aleksandar Vulin odslužio je 15 dana u Požarevcu, ali greškom u kasarni. Šta je, šijemo, da. Plastika ubija plodnost, a te guma... Kod tih dobrih vesti, šta je, šijemo? Da. Marija Šerifović sunča se bez kupaće kostima. Samo nam uda baci peškir. Lepo je Breni laserom popravljen vid. Jadan Boba sad mora smršavati. Aleksandar Vučić najavio je izgradnju 9 novih fudbalskih stadiona širom Srbije. Planirano je da mi budemo pogubljeni na Kraljevačkom. E sad, meni je mnogo važno da ne budem pogrešno shvaćen, da ne mislite da sam nezahvalan. Ja vrlo dobro znam kome dugujem sve što mi se desilo u životu u posljednje tri godine. Osim svoje devojke, naravno. To dugujem sebi i njoj. Svi mu dugujete zapravo, i vazduh koji dišete, i sunce koje vas greje. Posebno mu dugujete ovo lepo vreme koje dolazi, u kome ćete uživati. I ići ćete na more i solit ćete svoje debele guzice, ne razmišljajući o tome da je on ostao ovde da radi, samo isključivo za vaše dobro. Svakog petka, Žurnal. Predsednik Aleksandar Vučić je posetio Zrenjanin, gde ga je dočekalo 5000 ljudi. Maši, predsedniče, građanima i šetaj po Zrenjaninu, ali vodu nemoj da piješ. Predsednik Vučić u Lazarevu probao domaću medovaču. Medovače jeste za našeg Aleksandra, jer on je naša matica. On je matica srpska. Aleksandar Vučić u Lazarevu ispričao jednu anegdotu o Ivici Dačiću. Anegdota je bila dobra, ali ljudima više ništa nije smešno. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je građane iz cele zemlje da dođu u Beograd na skup u petak, 19. aprila, ali nije rekao u koje vreme. Neka bude preko dana, dragi Aleksandre, da ljudi stignu na veče sa Ivanom Ivanovićem, na Novoj. Da. Ne znam da li sam rekao koji je gost večeras. Olja Bećković večeras sa nama. Da, da. Da, da. Ali pre nego što dođemo do Olje, što nije ni malo lako, vreme je za poslednju rubriku koju smo napravili pre nekoliko nedelja, meseci, Biser nedelje. Biser nedelje je divna rubrika koja je posvećena našim kolegama. I krećemo od mesta broj 3. Napadali jednom Dačića u skupštini kako pije. I on počeo da im se pravda. Ja ga šutiram dole nogom, kažem, šta se pravdaš? Jesi pio za njihove pare? Jesi ukrao nešto? Jesi te videli pijanog? Pusti to. Ja volim da popijem. A još me pijanog nisu videli. Da, šta je ovde zanimljivo? Ja ću da vam kažem. Ovde je predsednik, u njegovoj glavi se dešava film u kome on priča zanimljivu anegdotu. Ok? Ali u životu se to u stvari ne dešava. U životu je on užasno dosadan. U ovom trenutku. Tako da moj topli savet, mani se smeha, drži se plakanja, tu ti svi veruju, tu ti dobro ide. Ok? Idemo na mesto broj 2.
90. godine. Moja pokojna baka, majka, kako smo je svi zvali, vaspitavala me. Bio sam među prvima koji se tukao i sa Hrvatima i sa Bošnjacima u Bugojnu. Hapšen zbog toga zvanično, dakle, nikakva to tajna nije. Lisice mi na ruke stavljali zbog tuča po gradu i tako dalje. Dakle, učen sam da se negde nekome osvetim. Kompletnu situaciju u Srbiji objasnila je kineska ambasadorka i tu nema šta da se doda i zato mesto broj 1. To je konkretan odraz sve bliže saradnje Kine i Srbije. Tako je, bre! Tako je! Večera sa nama, sjajna gošća, Olja Bećković, za 3 sekunde, ovde! Duži aplauzi kad nam dolaze gosti s kojima manje više nema o čemu da pričamo. A kraći aplauzi kad dolaze gosti s kojima imamo o čemu da pričamo. Dobro, svi znate ko je moj večerašnji gost. Imao sam ozbiljne muke kako da je najavim iz raznoraznih razloga, pa sam rešio da pustim jedan video i da tek onda izgovorim njeno ime. Pa eto, i Olju Bećković valja upoznavati sa raznih strana. Verovatno će tome doprineti ova vaša emisija. A možda će to biti neki znak da će se ona vratiti na ekran na jedan drugi način, naime na način koji njoj najviše odgovara. Ponovo kao autor, ponovo kao novinar. Pravo je vreme da ponovo imamo Utisak nedelje ili nešto slično. Sa Oljom Bećković, naravno. Ovo naravno lepo zvuči, iako si ti meni rekla da bi volila i da ima onih koji te onako žešće kritikuju, da se stvori tenzija kao što je kod tebe bila u emisiji. Međutim, teško je bilo naći takve ljude, a Branka je prilično objektivno sve ovo iznela. Ne znam kako reaguješ. Mene ovako stvari jako potresu. Znaš, nema čovjek predstavu uopšte. I ajde, na primu, pa pitam nešto drugo lakše, ali... Ne, naprotiv, evo, nastavit ćemo. Eto, drami. Nije to, to je... Eto, drami, iznada. Iskrenost koju očigledno i voliš i imaš i tako dalje. Da. Sabrat će se, Olja, kao što to... Hvala, drami. ...novi će radi. Mnogo puta je odlazila, ali se još više puta vraćala. Žena borac, žena zmaj, Olja Bećković! Oliško, dobreće, dobrodošla. Lepo je, da. Mnogo mi lepo izgledaš večeras, moram da primetim. Hvala ti. Imam poslije jedno pitanje vezano za to. Ništa nije moje. Ne, stvarno. Evo, noge su valjda tvoje, ne znam. Izgledaš kada si pošla na svadbu i to svoju. I to mi se sviđa, ti kažeš. Pa to su te žene borci. Žene borci, žene zmaje. Pa dobro, malo sam, znaš kako je, ti to, ne znam, u stvari ti imaš one normalne najave zato što svi koji dolaze, oni su realno manje nego ti. Normalni. Nije, manje su od tebe tu u studiju, znaš, a ja imam ove neke pompezne jer svi su veći od mene koji dolaze u ovoj emisiji. Dobro, nije ti baš bila fair ova najava. Zašto?
Pa, dok sam stajala tamo iza, malo je falilo da se završi isto, znaš, pa da gledamo ona repriza. Ali dobro su krenuo na ove stare kukije, znaš, da, pa da, nije, da nekako popravimo. Da, super su stare kukije. Dobro su, da, i velike stvari. Da, da, da. Imaš svoju pesmu i nekako, znaš, rekao sam tu koliko tri puta si odlazila, a četvrti put se vraćaš, jel tako? To je impresivno, moram ti priznati. Ne znam kako preživljavaš povratke, to je jedno znaš pitanje. Znaš šta, evo sad sam o tome razmišljala. Znači, najteži povratci, da ti odlasci, povratci, ništa mi nije bilo teže nego da siđem iz ove tvoje Petrovice. Svarno? Tako da. To je dobro. Htjela si i na Glender malo. Magla bi ja, ne. Dobro, ne znam na šte. I znaš šta sam primetila, Lana, kako je to, Lana, mnogo mi je lakše da odlazim nego da dolazim. Pa ja mislim da je svima, evo ja sad mogu da ti kažem, pošto sam ja samo jednom otišao i vratio se, povratak mi je bio 10 puta teži nego odlazak. Otišao sam baš lako. A vratio sam se, jedva. Ali to sad nije tema. Tema si ti i tvoj povratak. Ne, ajde, pričaj. Znaš kao, ne, usamljen sam ovde, ne s kim da razgovaram. Počeo sam slučajno, to već svi znaju. Glavni povod tvog dolaska je, naravno, povratak Utiska nedelje i tvoj povratak na televiziju, koji je zaista odjeknuo, možda i glasnije nego što smo očekivali u tom trenutku i ti i ja i bilo ko drugi. Zanima me kako se osjećaš, tvoja emisija kreće za 2 dana, u ovom trenutku sada, kako se osjećaš po pitanju Utiska nedelje? Osjećam se isto kao ti. Znači? Da, da, da. Okay. I znaš, naše kolege starije kažu da to ne treba da se govori i da bi sad tako trebao da govoriš komu ne, sve je okej, okay, nije profesionalno. Ništa nije okej. Okay. Ništa nije okej, okay, ništa nije okej. Okay. I da, osjećam se užasno to uplašeno, osjećam se uplašeno od tih reakcija koje si pomenuo. Utisak nedelje, osjećam se uplašeno od ovih ljudi, znaš, pogledaj ti ovaj aplauz, a taj aplauz treba da... Taj aplauz jednako očekivanje. Da se zadrži, da. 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 Mislim da su očekivanja u stvari najveći problem u velikim karijerama novinarskim. Očekivanje publike. Ali znaš, to ima nešto što sad to je, ne znam, veliki reditelji ili veliki glumci, onda se, oni moraju da ispune očekivanja da se vidi kakav će im biti ovaj drugi film, kakva će im biti ova nova uloga. Ali i to je ono što može da te smiri na određeni način, što se znaju s kim imaju posla. Dakle, ljudi kad očekuju Utisak nedelje i Olju Bećković, to je ta Olja Bećković i to se sećam i ranije kad ljudi govore kao, pa kao ne mogu da shvatim da ljudi dođu kod tebe u emisiju, pa ih ti prekidaš, pa im ti radiš ne znam šta. I ja sam stvarno objašnjavala da ljudi koji dolaze kod mene, oni znaju gde dolaze. Tako je, znaju što mogu da očekuju. Tako da u tom smislu mislim da ljudi kad se kaže vraća se Utisak nedelje, da oni znaju ko se vraća i ko je ta Olja, pošto ja mislim da se ja nisam promenila, onda... Pa evo, ja koliko te znam, nisam primetio neke velike promene, osim što bih rekao da si poslednjih godinu dana veselija. Čini mi se. Pa šta sad hoćeš, da se ne vratim? Ne, ne, ne. I da budeš samo ti. Hoću da se vratiš, naprotim, kakve. Ja sam dobio više pitanja o tebi, o tvom povratku, nego o mom povratku, znaš. Ljudi koji me znaju, uglavnom me svi pitaju za Utisak nedelje. Da li znam ko je gost, da li znam da li će nešto se menja, da li ne znam ovo, da li ne znam ono. I ja sam ovako doneo odluku da te pitam samo jednu stvar, da li znaš ko su gosti i da li hoćeš da kažeš, ako nećeš, meni to okej. Okay. Ja znam ko su gosti, a ne znam da li hoću da kažem. Dobro, a ti se razmisli malo, pa ćemo da... Znaš šta? To me nagovorio šef promocije ovde na našoj televiziji. Aha. Znaš, pošto ne može da napravi promo jer ne zna ko su gosti. A ne sme da me pita. A ne sme da te pita, slabo te poznaje. Druga stvar koja zanima gledalce, tvoj tretman prema onima koji se budu javljali u program, da li će ostati isti, da li ćeš nešto tu menjati, da li ćeš ih pustiti malo duže da pričaju ili dalje ostaješ pri onim svojim procenama? Znaš šta, ja mislim da ću ostati ista i ja, osjećam da postoji neko negodovanje oko toga, ali ja mislim da sam ja to radila to strogo, ali pravedno. Da. I prosto mislim da od onoga u čemu sam najbolja ne treba da odustajem. Ne, nikako. Vidi, meni je to bilo beskreno zabavno od uvek. I onako, kad god sam gledao, meni se najviše sviđalo to. I mislim da si možda malo i uticala na to da i ja radim sve po svome u svom studiju. Jer uključno razmišljam ako te neko pusti, dati studiju, dati emisiju, šta sad ima i soliš pamet
Ma, znaš, ali to je, nisam ja to ništa radila po svome. Ja sam to radila po zapravo svačim. I sad se, to se, i, to mi smo u stvari svedoci, da li to ima smisla, mi smo sad da svedoci toga koliko se to pomešalo. Znači, nije tačno da sam ja prekidala ljude zato što govore nešto što se meni ne dopada ili sam im ukidala pravo na drugačije mišljenje. Ja sam im ukidala pravo na psovanje. Ja sam im ukidala pravo na vređanje. I to nikakve veze nema da sam im ja uskraćivala slobodu govora i u tom smislu i dalje ću da ih prekidam kad osetim da... Da mi se uvijem to što se kaže. Ja sam odvojio ovi... Imam večeras nekoliko inserata iz Utiska nedelje. Nadam se da mi nećeš zameriti što sam ti malo to čeprko po karijeri. U pitanju je javljanje jedno od najpopularnijih, najpoznatijih javljanja u tvojoj emisiji. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Nebojša iz Beograda. Želeo bih da glasam za predlog broj 7. I zato što sam uveren da gospodin Vučića Beograd nije tajna i da njegovo znanje i njegova energija, da kažem njegov graditeljski, rekao bih, potencijal su nova nada za sve Beograđane, pogotovo nas mlađe, i siguran sam da ćemo biti sjajan gradonačelnik. Hvala vam. Ovo je Nebojša iz Beograda, čujemo o istom javljanju. Negde se ispostavilo da se tebi u emisiju javljali mnogi koji su danas na vlasti ili bliski vlasti. Jeste, pa to je izgleda, znaš, bilo ko uspe da dobije vezu za Utisak nedelje. Taj uspev u životu. Taj uspev u životu. To stvarno nije bilo lako. Ne, ja znam da nije bilo lako. Ja sam probao 2-3 puta, nikad u životu nisam dobio vezu za Utisak. Je, pa zato danas nisi ministar. Zato Bogu hvala što nisam dobio vezu, da ti kažem. Mnogo bi lepše ovako nego da sam dobio da sam bio ministar. Ali znaš šta, mene je to i ranije zanimalo kad se pojavio ovaj snimak po društvenim mrežama. Znaš, ko je taj koji je otkrio Nebojšu? Dakle, to je morao da bude neki... Pa ko se sad setio pre 30 godina da nešto ispituje? Znači, ja mislim da je to neki stranački kolega, ne bojiš. Da. To je ne, to je... I to bi on kao ministar policije trebao da se pozabavi komu je to namestio. Možda mu je Đuka sipao ulje na tobom, ko zna, znaš. Sve je moguće. Ja inače imam neku teoriju da nisu baš složni tamo. Spomenuo sam, 3 puta si odlazila, 4. put se vraćaš, svaki odlazak je imao neke svoje osobenosti i uvek je bilo vezano za politiku. Kako ti se čini ta situacija da evo već 20 godina, 30 godina si na sceni na neki način i nekako se razlozi ne menjaju uopšte. Odlasti su uvek političke prirode, pritisci ne jenjavaju, čak mi se čini da su i veći, jači na ljudi koji se bave ovim poslom. Da li te negde možda malo frustrira to što se to ne menja na bolje? Pa, znaš, ako tako pogledaš, to stvarno možeš da tretiraš i kao svoj lični neuspeh. Šta si ti to radio tih 30 godina i šta si ti pokušavao ako si sve bitke izgubio? Pa nisi sve bitke izgubila, mislim. Pa ne govorim o sebi lično, pa svi smo zajedno izgubili sve bitke. Da, izgubili smo bitke. Ako ćemo stvarno 2019. godine da razgovaramo o tome. I, znaš, o tome sam razmišljala, ja se ne sećam da je moja porodica bila prestravljena time što ja počinjem negde da radim. I obično se familije raduju kad neki član porodice dobije posao i počne da radi. Ali vidiš, ovo su nove vremena. Nisu mi ništa rekli o tome, ali mislim da su užasnuti. Možda su se navikli na tvoje porodice. Pa pogledaj sad ti stvarno da je došlo dotle do tebi kad dete ili žena ili muž kaže, znaš šta, idem na posao, ja ću sad da radim svoj posao, znaš, ja sam novinar, to je stvarno kao da ideš u Vijetnam, ono, kao da ideš u rat. Meni ćerka rekla da je to dosta grozno. Da, zamisli, a to, čekaj, pa jada, ima nešto strašnije kad ti neko kaže, dobro, ali sad, znaš kad te to pitaju, kao, dobro, sad ćeš malo da spustiš, jel da? Da. Kao, ima sad, ano. To ti svi pitaju, ne znam zašto, uopšte, jer da si htjela da spustiš loptu ti ili ja ili bilo ko ne bi ni odlazio, onda bi spustio loptu i ostao bi i sve bi bilo okej. Ali negdje su u tom momenti, u stvari, najgori to, porodica, to si lepo spomenula, zaista. Sad sam pošla da razmišljam, znaš, Keva mi je naravno rekla, super, ljubi ga majka. A Staša je bila u fazonu, sad ćeš malo da budeš kao... Da. Ajde, dobro, ajde sad, nema ni veze. Sećam se te godine kada je Utisak završen i svega što se dešavalo, ja sam se već bavio ovim poslom i već smo se poznavali, ti i ja.
Kako bi danas ocenila podršku ili ne podršku kolega u tom trenutku? Pošto se meni čini da zapravo niko nema neku masovnu podršku kolega, pogotovo od onih uspešnijih novinara ili TV lica ili kako to već nazvati. Pa znaš šta, ja pretpostavljam da bi sad, ono, a šta sad hoćeš još? Hoćeš i da si uspešan, hoćeš da imaš podršku publike, a sad hoćeš i podršku kolega. Pa ne može sve. Tako da, znaš, ako sad biraš, hoćeš da imaš podršku svoje publike i gledalaca, ili hoćeš da imaš podršku kolege, pa ovo je nekako važnije. Naravno, apsolutno. Ja isto to vezam. Ali mi se čini, ne znam se te ovo pitao, znači mi se čini da stvarno bi moglo da nam bude bolje da smo malo složniji. Imam neki taj utisak. Ono, kako sam dublje ulazio u ovu profesiju, sve sam se više, otko znam, onako razočaravao u te ljude koji gledaju samo svoju guzicu i uopšte ih ne zanima što... Nemoj da psuješ. Izvinjavam se. Misliš da guzica psuje? Ne, stvarno. Ne, a ovo je sad stvarno moj... Tako sam ja razgovarala sa svojim sinom tu prvih 15 godina kad mi ona višnjava te... Zar je to psovka? Da, jeste, to je psovka. Ne, dobro, stvarno te pitam, zato što otko znam u mojoj kući nije, pa... Spremio sam da prihvatim to, meni je to okej. Meni je to okej. Sećam se da si dala neki intervju ili si ti pisala tekst da te niko nije zvao i nije ti nudio nikakav posao sem Željka Mitrovića, ako se ne varam. Da. Ali on je nešto bio ciničan ili... Ili misliš bio ozbiljno? Ja ne znam. Znaš, ja ne... Ne, mislim... Željko Mitrović je sve, ali nije neinteligentan. O, to nikako. Tako da je Željko Mitrović jako dobro znao kakve su šanse da ja prihvatim njegovu ponudu. A čemu je sad služila ta cijela priča i ko je smatrao da je baš važno da se kaže da je on ponudu dao, okej, ali je on znao i da ja takvu ponudu ne mogu prihvatiti. Da li ovaj... To je recimo interesantno. Da li je normalno da novinar s tvojom karijerom i s tvojim imenom i tvojim uspehom ne dobija nijednu ponudu za posao? A što mene pitaš to? Pitam te šta ti misliš. Ja imam svoj stav, ali sad ako bih ga ja rekao, otko znam da li smije se kaže, ne smije se kaže. Ja mislim da je normalno da novinar, kao što sam ja, ne dobije nijednu ponudu za posao u okolnostima u kojima živimo proteklih 4 godine. Dakle, u tom stepenu slobode koje je potpuno. Vrlo je zanimljivo. Ti si... Prekinula emisiju 2014-2015. Godine te Francuska odlikuje, je li tako? Ne, to je, da, 2014. u septembru je zabranjen utisak, a ja sam dobila septembra, oktobra, novembra, decembra, 2015. u maju. Da. Kako si se osjećala tada? Pa, plakala sam ko kiša, ali to je bila... Meni zanimljivo, ovo što pustio insert, ja ne znam da li ljudi uopšte misle da ti možeš da zaplačeš. Čini mi se da ljudi uopšte ne znaju koliko si ti satkana od emocija. Ali ja, znaš, nisam sigurna da... Nisam sigurna da je uopšte pametno da to otkrivaju. Ima veze ti, očigledno, možeš da kontroliš svoje emocije. Pa ne, znaš, zamisli ako to saznaju, rasplakivaće me svaki dan. Ja ne mislim da ne može svako te rasplače, znaš. Ali, dakle, znaš, to za taj orden Legije časti, tu je ono što je jako važno da se zna i važno je da se zna i zbog Francuske republike. Znaš, kod njih je taj proces od momenta kad oni pomisle i odluče da nekom dodele orden Legije časti, prođe godinu dana jer onda oni proveravaju, pošto Francuska je ozbiljna država i oni neće da se brukaju i da sad daju taj orden nekome za koga će preksute da čuju kako u stvari baca đubre kroz prozor. Tako da su oni se godinu dana bavili mojim slučajem i raspitivali se da li moji prijatelji, kolege, poznanici, ljudi iz struke, da li oni mogu da kažu da ja to zaslužujem. Tako da je suština je u tome da nije moj orden bio odgovor na Vučićevu odluku da me zabrani. A posle je to tako tumačeno, tako da je bila ta čuvena naslovna strana, ja mislim, Kurira, udar Francuske na Srbiju.
Naravno. A tadašnji ministar odbrane, Bratislav Gašić, je izjavio da će morati da se preispitaju tradicionalno srpsko-francuske odnose. O, Bože. I to je ono, a pritom se u francuskoj ambasadi, pošto po protokolu, kad se dodeljuju legije časti, po protokolu se ono, zovu predstavnici vlasti, nije se pojavio niko. Misleći da su obrukali mene, a bojim se da su obrukali Srbi. Jesu sigurno, nema. Ja mislim da jesu, to je... To je jasno kao dan. Da li si možda odlučila u ovih 15 minuta da kažeš ko su gosti nedelje? A što pitaš? Zato što će me ubiti ljudi ako im ne kažem bar jedno ime. Da, zašto? Ne, lepo će da se posade u nedelju u 9 i da gledaju. Ja mislim da hoće svi, ja hoću da vas pozovem da se posadite u nedelju u 9 i da gledate Utisak nedelje, zato što je... Ja sam pre neki dan pričao o tome koliko je važno da ta emisija postoji. I ti si u jednom intervjuu rekla da nije ukinut Utisak. Ukinuto je 200 ljudi koji više nemaju gde da se pojave, da se pojave u medijima. I ja mislim da si sve vreme, kroz celu svoju karijeru, bila ozbiljni korektiv ovog društva na potpuno autentičan način. Tako da sam ja bio mnogo tužan što se ne emituješ nigde, a sad sam mnogo srećan što ćeš se emitovati ponovo. I ali mnogo nesrećan što ti nisam rekla ko su gosti. Ne. Ja toliko poštujem tvoju autentičnost da ja te pitam fore radi, naravno, i da mi ne kažeš potpuno je nebitno. Mislim da ljudi stvarno treba sednu i da pogledaju, vraća im se, kako bih ti rekao, vraća im se normala na ekrane. To je mnogo važno za naše gosti. Ja to zaista mislim. To je to. Ono što mi je uvijek bilo zanimljivo, imao sam prilike da upoznam tvog tatu, Matiju Bećković. I imao sam priliku jednom, nažalost, i da govorim posle njega. Što je jako neprijatno iskustvo. Ti znaš priču, ne znam da li publika zna, govorili smo na jednom mestu odličnim đacima, Vukovcima, i onda je govorio Matija, pa ja iza njega, i Matija je tako govorio da se ja hteo da pobegnem na drugu stranu, da ne izađem za mikrofon. Kako je bilo tebi da odrastaš kao ćerka Matije Bećkovića i kasnije, pogotovo u novinarstvu, da se baviš tim poslom, a da si ćerka jednog od najmudrijih ljudi koje je Srbija ima u poslednjih nekoliko decenija? Pa znaš šta, ja sam se to odvojila od roditelja kad sam imala 18 godina. I pretpostavljam da sad kad bismo analizirali to, kad bi ja sad ovde malo sudobnije namestila na ovaj kauč, da bismo došli do toga da sam ja zaista želela da se izborim za to da govorim posle njega. Znači, u kući to nije bilo moguće i onda sam šturnula, znaš, da govorim posle njega. Znaš šta, moj otac je bio toliko očajan mojom prvom odlukom sa 17 godina da se upišem na glumu i da odem posle treće gimnazije na FDU, toliko je bio užasnut i toliko je sebe izmaltretirao tim pitanjem u čemu sam ja pogrešio da moja ćerka donese tako odluku odvojeno pameti. A šta su bile njegove očekivanja, ili ti rekao nekad? Pa, znaš, on je koji svi mi, on je znao što neće. Dobro. Ali, dakle, to nije bilo, ono, to je bila takva šok terapija koju sam mu priredila da je sve posle što se desilo... Bilo skroz okej, ja? Skroz u redu, da. Dobro. Gluma, zanimljivi izbor i iznenadili bi se koliko ljudi ne zna da si ti glumica, u stvari, po profesiji. Zašto si odabrala glumu? Šta ti privuklo glumu? Znaš šta, kad dođeš na prijemni ispit, onda treba da se piše neki sastav. I onda ti napiši neki sastav, to zašto želim da budem glumica. Ja sam našla taj svoj papir, on je užasno potresan. Znači, naslov tog mog teksta je želim da me neko voli. Stvarno. E sad ja još ne mogu da se setim otkud je meni bila ideja da mene ne voli niko, ali sam želela da me neko voli. I to je bila moja ideja, da je to moj put da osvojim, da se udam. A kaži mi, da li danas kada te mnogi vole, a to nije došlo od glume, nego je došlo od novinarstva, što je možda mnogo teže, da li si zadovoljna? Da li sad taj papir gledaš drugačije?
Pa ja se ne sećam ni da sam tad bila, ne, ja ono, vidim činjenicu da ja, ja da, da meni nešto to falilo to. Da, a nisam ni znao šta. Ali ja da, sad, sad vidim da sam našla, i stvari moguće, znaš, vidiš to, sad stvarno kad bismo to analizirali, znači ja sam mislila da je ideja da ja odem na glumu, pa da glumim nekog drugog, pa da me neko zavoli. I onda mi je trebao to 20. godina da ukapiram da jedini način da me neko zavoli da ne glumatam i ne glumim nekog drugog, nego da budem ja. Onog časa kad sam se ja pojavila da budem ja, rezultat je došao. Da, da. Da li mi bi dozvolila da odemo na reklame? Molim te. Znaš da moramo to, šta ja ti gažem. Reklame u ovoj novoj verziji Večeri s Ivanom Ivanovićem trajaće kraće nego u onoj staroj, što posebno raduje vas koji to gledate, ali i dalje će vas zabavljati bend Ana Štajduhar i naravno Ana Štajduhar. Ostanite sa nama, nastavljamo razgovor sa Oljom. I onda sam videla ono što niko ne bi želeo da vidi. Znači, on je stvarno izgubio svest na toj omči. Dragi naš care, onda ga molećimo, ga preklinjem. Njemu su samo one njegove najlepše oči na svetu smeju ispod brkova i to, kako hoćeš da budeš glumica. A to ti je to. Ne da mi je vratio, tako da u kadru to izgleda ovako, ja kažem... Bukavno ne. Gospodin Čović je probao da sazna kroz SMS-ove do kraja emisije, nije saznao i onda se izvinio gledalcima, a kapiram da ne znaš ni ti. Nemam pojma. Ja sam rešio večeras da ti otkrijem ovu veliku tajnu. To, nedostatak smisla za humor je u stvari suština diktatora. Igramo se komedije. Savlada besla koje unete s terena RTS. Znam jer sam te na kameri video. Na kameri video. Isplukamo venčanicu, molim te, bar ne dok ne nađemo muža nekog. Ove, da se vratimo na tu glumu, ko je bio na tvojoj klasi na akademiji? A, na mojoj klasi, od ljudi koje znaš, koje publika zna, je bila Lidija Vukićević, bila je Andrijana Videnović, Milan Milosavljević. Čekaj, si Milano se spašavala život, je li tako? Da, to znaš.
Ovo ja sam malo spremio, znaš, imam tu razne neke abrove. To je bilo potpuno neverovatno. To je, znači, Milan Zavijević, moj kolega i ja, to izgleda... Mi smo imali svoju vežbu na, ne znam, drugoj godini glume. Profesor je sedeo u publici, mi smo bili na sceni i to je bio neki komad u kome je Milan u svakom slučaju na kraju treba da se obesi. I on je stajao na nekom stolu, ja sam ovako kao ti, ja sam ovde, on je meni iza leđa i on je stajao na nekom stolu, gore ovo nešto je visio kanap i on je to trebao da odglumi kako se obesio. A ja nešto sedim ispred i ništa, kao on se obesio i ja sam samo kapirala da ovaj profesor, to je bio kraj, ja sam rekla svoju zadnju repliku i iza se ništa nije čulo. I onda sam ja shvatila da nešto predugo to traje, da se on ne skira sa te omče, a se ogotovo i onda sam došla i mislila sam da je to neobično duhovito i kao ha ha ha, rekla sam mu da nije duhovit i da je... I onda sam došla sa druge strane njegove i onda sam videla ono što niko ne bi želeo da vidi. Znači, on je stvarno izgubio svest na toj omči i on je krkljao i njegove oči su bile gore. I to je bilo potpuno jezivo. A profesor naš je već tada imao jako puno godina i nema, on je sad tu došao, pokušavao, ali on nema snage da ga podigne i da ga skine. Ja sam izletela iz te učionice na FDU, to je bio neki dugački hodnik i to je to. To je problem sa glumcima i sa fakultetom za dramsku scenu. Sećam se, bila je u tom hodniku, bila neka telefonska govornica i tu je neki student režije razgovarao s nekim telefonom, po hodniku je bilo još studenta, ja sam izletela i vikala u pomoć. I oni su, naravno, smatrali to deo moje glumačke vežbe. Aha. I svi su bili pozvani, ok, kao to dobro, u pomoć. Ovo je nastavio telefonira i to je ono, to je valjda bila moja najubedljivija odigrana uloga, zato što nisam ništa igrala. Ali je trebalo vremena da pomoć stigne. Pa ko ti pomogu neko na kraju? Pa da, onda su na kraju, pošto sam ja vrištala i vikala, ne glumim, ne, ljudi, ono, pa je neko ušao. Dobro, na vreme smo ga skinuli i to onda je on otvorio oči u nekom trenutku. Dobro, to je kapiram da nije prihvatao uloge i da treba se besiti kasnije u karijeri. Odrasla si okružena zaista nevjerojatnim ljudima i negdje sam našao podatak da si bila verena za Duška Radovića, da te Milovan Đilas učio kako da se rukuješ. Tačno. Kasnije kada si krenula se baviš glumom, imala si... Ne mogu misliš tu veritbu s Duškom Radovićem, to mi je ovaj... Pa ništa, ja sam stvarno, ja sam, to je bila ljubav na prvi pogled, to je tako, da ja kad sam videla Duška Radovića, ja sam, a dobro, nisam ja bila nezrela uopšte, ja sam imala 4 godine. A, pa dobro, da. Ja sam to stvarno. Onda nisam ja znao, ja sam mislila si bila mlađa. Ne. Ne, okej. Okay, ne, ja vidim da ti pocenjuješ. Da ti pocenjuješ našu vezu i ja sam onda to zaključila da, ono, lepšeg čoveka nikada... neću sresti i zamolila sam ga da me veri, da prosto se on obaveže, pošto sam videla da on često van dara i onda mi on kupio jedan ogroman prsten, neki plastični, mnogo se vole te prste. A moja sestra bliznakinja Ljudmila je, kad je videla da se meni već sprema taj miraz, onda se ona pikirala na Zdravka Šotru. Tako da je... Pa dobila prsten? Nije, a? Ne. Pa to moramo raspravimo sa Šotrom. To moramo da raspravimo sa njim. Kada si počela da glumiš, imala si priliku da glumiš pored Zorana Radmilovića, recimo, što je sigurno nevjerojatno iskustvo i zanima me kako je to bilo. To je bilo, mi smo bili na drugoj godini akademije, ja mislim, i sad i Milan Milosavljević, isti kolega koga smo pominjali, naš profesor Maričić je režirao u ateljevu predstavu Propast carstva srpskog. I sad tu, ono, glumci znaju, znaš, kako ti, kad si mlad glumac, onda ima raznih načina da te obmanjuju, znaš, da ti govore kao to, ma kao to, samo prihvataj ti male uloge, pa će te neko primetiti, a zapravo iskustvo kaže ko je počeo sa malim ulogama, ceo život igra male uloge. I ja sad, pošto nisam glumica, ja verujem da će mnogi glumci da me zamere, ali ja nekako, ja mislim da je tako. Izuzeci verovatno potvrđuju pravilo. I onda je naš profesor je kao nas uveo to tako na veliku scenu. Milan je dobio ulogu da onog što proba hranu pre kralja, tako da je njegova scena trajala
treba 4,5 sekunde, pošto on proba pre kralja, otruje se i padne mrtav. I sećam se da ga je profesor ložio da je to san svakog glumca da odigra smrt na sceni. A njemu nije bilo odigranje smrti, jer već imao iskustvo. Pa mislim, možeš misliti. A onda, a ja sam imala isto veliki zadatak. Ja sam igrala dečaka, vlastenina Nikolu Altomanovića, i Zoran je igrao to cara Dušana i onda ja dođem do njega, on sedi na prestolu, ja dođem do njega i kažem, dragi naš care, hrabri narod Rudnika, onda se zbunim i onda kažem Rudnika, onda Zoran kaže, ajde Nikola, onda, i sad je od to cijela scena zamišljala tako da ja vičem Rudnika i da on kaže hvala Nikola, ajde. Ajde. A u zavisnosti od Zoranovog raspoloženja, moj boravak na sceni je trajao između 4 sekunde i 40 minuta. Jer je Zoran imao, nekad bi, ja kažem, dragi naš care, hrabri narod Rudnika, on kaže hvala Nikola. I to. Dakle, ja izgubim šansu da pokažem svoj neverovatan dar na minijaturi od rečenica. Ali još strašnije je bilo kad me ostavi, kad me pusti da se znojim, jer ja nemam dalje tekst. Znači, onda me on pušta po 15 minuta i onda ja vičem, dragi naš care, hrabri narod Rudnika, dragi naš care, onda ga molećivo ga preklinjem, njemu su samo one njegove najlepše oči na svetu, smeju ispod brkova i to, kao ako hoćeš da budeš glumac. To ti je to, krvo hlebi ovo. Znam da imaš ovaj super anegdotu i sa predstavom My Name is Mitar, to jest, možda čak i slično, rekao bih. Izgleda su ljudi voleli i da te malo muštraju na sceni, a? Pa, ono, znaš šta, to je prosto da nisu me oni muštrali kao to, oni su se ponašali kao glumci i tretirani me kao glumicu, a pošto ja nisam bila glumica, ja sam se ponašala kao slučajni prolaznik koji reaguje kako bi reagao svaki slučajni prolaznik. Dakle, to je bila predstava My Name is Mitar, Video Gnjenović, i to fantastično napisan komad, duhovit, a u stvari je drama. Crnogorci, njih šestoro ili ne znam koliko, sa njihovim najstarijim bratom Mitrom i jedinom sestrom Milkom, kreću u Ameriku, cela predstava se odigrava na brodu, oni uče engleski, a brat Mitar, tako predstava se zove My Name is Mitar, a Mitar je zapravo brat koji se nijednog trenutka ga ne vidimo na sceni, pošto je on popio morsku bolest čim je ušao na brod, i drama se u stvari pravi tako što Milka na svakih 15 minuta, to jest ja, ulazim i obavezam veštujem zapravo publiku o pogoršanju Mitrovog zdravstvenog stanja. I ja sad dolazim i govorim, Mitru je najlošije, da bi na kraju saopštio da je Mitar umro. I onda svi plačemo i to je stvarno to, dok je Video Gnjenović dolazila na prvih 3 predstave i držala to ušrpnjeno, to stvarno su svi plakali i sve, posle se to sve rastrilo, jer je njima glavna zabava bila da, znači tu su bili Bule, Brstina, Cvele, Mima Karadžić, Caci Mihajlović, i sad ne znam da li sam nekog preskočila. Mislim, gde su Crnogorci uvijek mimo u podelu? Brstina i Bule, da. Brstina je tu bio najkreativnija. Znači, njima je glavna zabava bila da smišljaju to, kad dođu ti moji momenti da uđem i da nešto kažem mrtva ozbiljna gledajući u publiku, kako da me oni zasmeju. I onda je to Brstina, ne znam, nije ga mrzelo da ide i da uzme iz fundusa nekog kaširanog pacova i taman ja krenem da izađem i kažem to, braćo, i samo fijuknem i taj pacov ispred nosa, a onda se Brstina pojavi sa nekom metlom i viče, beži, pazi Milka Parcov, i onda Milka... Čekaj, istina, nisi dobila honorari? Da, ne, ja sam stvarno, znači, to su bili, da sam ja bila glumica, mogli su oni da, ono, bacaju što god hoće, ali ja, znači, ja treba da izvijem i da kažem, braćo, Mitru, nije dobro, ali to je izgledalo, braćo, Mitru, pfff. I to je bilo to. I nikada nisi završila? Ne. A bio je, postoje neki...
Postali su uvijek ono dežurni glumci na predstavi koji, to da koji su izveštavali upravo da li je sve funkcionisalo, tako da taj jedan ono, dežurni je pisao meni prijave da sam se smela na predstavi, tako da ja mislim da sam ja od 100 odigranih predstava dobila ukupno 4 honorara, jer su mi oduzimali honorare zbog smeha. I to je bilo u osnovnoj školi, ja sam mislila pa da, ali oni me zasmejavaju, ali tako. Dakle, da mi duguju u stvari lovu. Da. Duguju ti lovu, treba da podele, ja da ti kažem. Da, pošto je Brstina sada upravnik, onda nije loše da to je sad njemu, ano, to, on, oni treba da mi plati. Da ti njemu napišeš jedno pismo, znaš, lepo i to, i mi ćemo te podržati, skupit ćemo potpise, znaš, da ti vrate lovu. Mislim. Ili da igraš nešto, ne znam, samo izabeli. Kako si, ja sam recimo tek u filmu, dogodilo se na današnji dan, skapirao da si ti glumica. I to čini mi se već sa nekim zakašnjenjem da sam te već gledao. Aj, Ivana, ti si imao to 4 godine. Gde sam? Baš kao kad sam se ja verila za Duška Radovića, ti si gledao. Ne, bre, ja sam skapirao da si ti glumica, već sam gledao Utisak nedelje i onda sam shvatio, ne kažem da sam gledao premijerno film. To. Ne. Gledao sam ga u nekom trenutku na televiziji, bio sam u fazonu, ovo je Olja Bećković, znaš, ali ja sam te znao iz Utiska, nisam znao to. Taj film je bio jako dobar i moja generacija ga recimo mnogo voli, ako ja možda nismo bili dovoljno matori za taj film, ali baš ga volimo zato što je onako priča o životu, nije nas opterećivao ničim. Tu sam čuo zanimljivu anegdotu da si ti trebala da pljuneš nekoga i da nisi umjela da pljuneš. I da su te učili Žika Todorović i Bakočević da pljuješ i da nisu uspeli, nego si na kraju izvezla šamar. Po scenariju je bio neki moment kad ja treba da... Znači, Nebojša Bakočević je igrao mog brata Uskog, a Žika, ono, to, mog dečka, ne znam, male. I u svakom slučaju sam ja trebala da uđem u zaštitu svog brata, mog brata neko uvredi i po sceneriju sam ja trebala da pljunem tog koji je uvredio mog brata i to je za mene bio. I onda smo u dvorištu u Jovanovoj ulici, to, ceo dan su me Žika i Bakoč učili da pljunem u dalj. Međutim, to se sve završavalo na meni i onda smo morali da promenimo. I onda bio šamar. Šamar, dalje, to nisi mnogo vežbao, to se ali ima to, sećam se, tada je bio, ima scena, to je moja jedna od omiljenih scena u tom filmu, kad kao Žika i ja igramo, neka igranka i tu je bilo kao da ja udarim Žiki šamar, a da mi Žika vrati. I sad to ima, to svi znaju, te glumačke fore kao nešto udariš ovako, pa se to ne vidi. Međutim, mi smo, sećam se da smo gledali Cotton Club u bioskopu Balkan. I tamo je bila neka ta scena kao gde ona njemu udari šamar, on joj vrati, kao to je izgledalo mnogo dobro i mi smo rekli, ma da, mi ćemo to. I onda smo se dogovarili da ništa, da nema nikakvog fingiranja i da nećemo da udaramo tim rukicama, nego super, ja ću da, ono, to, udarim Žiku i onda će Žika meni da vrati. I kao sve, okej. I to se vidi, evo, ono, ja predlažem da stvarno ljudi pogledaju taj film iz početka, jer je taj, to mi je jedan isto od, ono, tih glumačkih momenta za Oscara, jer ništa nisam, ono, glumila. Ja sam Žiki udario šamar i onda je Žika meni vratio, ali ne da mi je vratio. Tako da u kadru to izgleda ovako, ja kažem, bukvalno je odgurnuo. Nisam mislila tako. Kako se dogodio Utisak? To me zanima. Utisak se dogodio... Ja sam došla na Studio B 1991. godine, to odmah posle matičkih demonstracija, tad sam to otkrila da me to najviše zanima. Kako si došla od tog zaključka? Zašto kapiram da je tada bilo mnogo teže poželeti da se baviš ovim poslom? Ne, nije, zato što je tad delovalo da nešto zavisi od tebe. Delovalo je da nešto može da se promeni. Delovalo je to na tim, ono, ja sam visila na tih, ono, koliko je to trajalo na toj ulici. Ja sam bio mali, ja sam išao samo prvi dan, 9. marta. Da je Čale primenio neku silu, nije to sad bitno. I stvarno sam to, ono, nekako, i to je bio taj moment kad sam, jer to je bilo i te moje ideje sa glumom, zajednička stvar je da je moja ideja jeste bila da ja ne mogu da sad odvojim to šta mi je život, a šta mi je posao. Znači, ja sam prosto želela da radim ono što živim i to se sa Utiskom desilo. Kao, hajde, jer to radim, jer po ceo dan gledam skupštinske prenose, se bavim time, čitam kao mahnita šta je ko rekao, pa dajde onda da to radim. Logično zvuči.
zvuči. Prosto. I onda je to, onda mi je Lila Radonjić, koja je bila urednica na Studiju B, mi je rekla jako brzo, ja sam došla to u martu, meni u septembru su mi rekli da postoji raspoloženje u redakciji da dobijem autorsku emisiju i da li to je bio petak, imala sam rok do ponedeljka da dođem sa nekom idejom. Aha. I onda smo ja i moj muž sedeli, ja sam rekla, vidi, treba smislimo neku emisiju, on je rekao, aha. I onda smo, smislili smo, ja mislim, stvarno za 25 minuta, sa sve naslovom to. Jer, ko, kako bi to moglo se zove, pa to, ko, Utisak nedelje. Kaži mi, i sve je nekako delovalo kao da je oduvek postojalo i da... On je odmah znao, on je zaista znao odmah. On je rekao kao to će bude kultna emisija, a ja sam mislila kao kakav infantilni dečak. Zašto ima da bude kultno i nisam, stvarno mi nije padao napad da to može. A šta misliš da je učinilo kultnom? Ja znam šta je meni kao fanu bilo interesantno da gledam tada, ali koji je tvoj utisak? Ja mislim da je nju učinilo kultnom što je to toliko... jedan istinit format. To je zaista život. Znači, ljudi gledaju televiziju, ljudi komentarišu stvari i ljudi imaju svoje utiske o tome. Nažalost, ili na moju sreću, znači, mi nismo ni svesni koliko ljudi govore znam za nešto što ne znaju ili ja nešto mislim, a ti ne misliš ništa, čovječe, ti imaš utisak. I ajmo sada da govorimo lepo, to pošteno. Znači, nema nikakvog foliranja, ništa tu nije izmišljeno, ništa nije na silu, ništa nije, prosto je to bilo užasno prirodno i tačno i kao što sve što je prirodno i tačno prolazi, onda je tako prošlo i... Ne bih imao stava dodamo s kratko. Ali jedna stvar koja je vrlo zanimljiva za to vreme, tvoja pojava na TV-u je bila, mislim da je Tijenić rekao ovim ljudima da im odaje priznanje da te on nikada ne bi zaposlio zbog dikcije. Ne samo zbog dikcije, Tijenić je stvarno bio šokiran i rekao je Lili Radonjić stvarno to čačanko, daj mi tajnu. Kao to ova da se meni pojavila ne bi je primio nikada. Sve je bilo atipično kod tebe u odnosu na druga TV lica na drugim televizijama. Recimo, mene je to privuklo. Meni je to delovalo kao neko novo vreme koje dolazi gde polako završujemo sa onim, pa što oni gledalci, ovo ćemo vam reći, ovo nećemo, tačno 20 časova i tako dalje. U pravu si, delovalo je životno. Imam insert, čini mi se iz emisije kada su bili Tijanić i Šešelj gosti. I Milan Staprotić. I Milan Staprotić, tako je i on je to. Onaj ko vam uskačuje neko pravo. Da ga vređate. Mora da bude i vređan. Mora da bude i napadnut. Čak, ljudi se, da bi zaštili svoja građanska prava i fizički obračunavaju. Ja nikome neću dozvoliti da uskrati moja građanska prava. I gde god imam moći, borit ću se za njih. Kad me vežu lisicama, ja se i dalje borim. Ja ne pišem pokajnička pisma iz zatvora, nego prkosno pevam antirežimske pesme i tako dalje. Ja bih volao da je bilo bi zgodno da prkosno otpevat, užasno me zanima kako se to prkosno peva. E pa pozovite me u neku muzičku emisiju pa ću vam otpevat. Što ovo može da bude muzička? Ajmo prkosno. Prkosno jednu stropu. Nemojte ova emisija da bude... Što da ne? Muzička emisija. Što da ne? Pa ne znam, neće se prijatno gospodin Protić i gospodin Tijanić osjećati. Možda će mi gospodin Tijanić dvostruko više zavideti, jer znam lepo i da peva. Ajde prkosno da otpevate pa da idemo na prednoge. Hoćete? Da mi učinite to. Meni ste lični na dobrog pevača. Meni ste lični na dobrog pevača, od uvek. Idemo na prednoge pa ćemo da ima, možda se izborimo za neku pesmu. Bio ozljem Bekim Tijanićevi. Ali vidiš, ovo je primer, kao sad smo malo prepričali, kao istinito i tačno i tako dalje, ovo je recimo primer kako televizija daje jednu potpuno drugačiju sliku od stvarnosti. Jer ovo je bila jedna od najnapetijih emisija. Mi ovo sad gledamo, deluje kao to, ne zna se ko je veseliji i opušteniji. Da li ja, da li Tijanić, da li Protić, da li Šešelj, a to je bila... emisije u kojoj su svi bili kao zapete strune i to se sećam ja kad to... Je bio naoružan Vojvoda? Ja mislim... Verovatno jest. U to vreme on išao svuda naoružan. Neću da... Znaš o čemu je problem? Što nije on bio jedini naoružan. Aha, okej. Gotovo tako da je bez veze sada tvrdimo... Svi su bili naoruženi u to vreme. Svi su bili naoruženi u to vreme, da. Što dosta govori o tom vremenu, ima ovih koji vole da kažu da je kao...
čak i u Miloševićevo vreme bilo bolje i ne znam, mislim smo malo zaboravili. Sećam se, bila je neka emisija gde su bila trojica, dvojica naoružanih koji su se to sedeli u redakciji dok pre početka emisije i pokazivali jedan drugom te pištolje. Normalno, niko dole iz obezbeđenja u Beograđanki nije pitao, valjda im nije ni padao na pamet da pitaju takve neke ljudi ili imaš ti pištolje. Nosilo legalno to je. Ali, i sećam se, a Lazar, Edit Lazar Stojanović je bio treći gost i ova dvojica su te pištolje tu razmenivali. Ja sam videla kako Lazar dolazi i stiže u redakciju Niz Kornjak i ja sam mislila to, aha, kao sad kad Laza vidi ove sa pištoljima, da će onda, kažem, odoh i odoh kući, kao ja nemam šta da razgovaram sa ljudima koji nose oružje. A Laza, kako ih je video, on samo što nije počeo da trči kroz taj hodnik od uzbuđenja, pošto i čekaj, ti ovo 75-ica? Ili ovo što je pokazao se kao... Poznavalac, vrsti. Najveći, ono, poznavalac. Znam ovaj... Rekla si koliko je to sve prirodno, iskreno i životno. Imam jedan server, jedan insert sa mačkom koja proleće kroz studio. Ne znam da li su ljudi to videli. Pa, meni je ovo spektakl potpuno. E sad, kad imate Dačića, pravi ni biste Mirka Cvetkovića od Mlata. Bi to neko izgovorio? Ja ne, mislim da bi. Mislim da bi. Ti ne veruješ? Gle mač. Ne baš pravi gle mač, ali... Samo Kinić da, ovo je nije dobro. Ovdje kod nas samo kučići mogu da pretočim. Ja, vidiš da meni je to, meni je recimo ovo, kad pričam sa ono, mladim kolegama, ja im ovo stalno navodim kao nešto što je jako važno. Zato što ti imaš celu jednu tu zvaničnu školu novinarstva koja će učiti buduće novinare i voditi da ako prođe mačka, se svi pravimo da se ništa nije desilo. I to je, ti si sad kao veliki revolucionar u novinarstvu što kaže, pa čekaj, pa svi gledalci se vide i mačku. Da. I onda, pošto ti izigraš budalu koja ne vidi sada, prolazi mačka. Prirodno je... Ili ne vidi fleku na košulji. Pa ne, to je uvijek, znaš, ono kad proliješ vodu i sad kao gledaoci gledaju, a svi se po to kaplje, nešto ti... Pa iskreno, ja ne znam, zato što ja nisam školovan novinar, naravno, i ja se ponašam onako kako bi se ponašao da nismo u studiju. Tako da meni proleti mačka, ja bih rekao, ovo je mačka, dao bih je ime, poklonio bih je Banetu. Pa o tome ti ja govorim. A mislim, znaš, nešto, mislim, pravo si skroz. Pravo si potpuno. Ja sam hteo da imam ovde, vrlo mi je važna ova tvoja emisija, smorit ću te malo, jer smo ti ja privatno pričali o tome. To je epizoda u kojoj su bili Vujošević i Čović. Tema je bila Zvezda Partizan. I ja sam tada definitivno lupio pečat na svoj stav o tome da si ti genije u onome što radiš. Ti si toliko bila spremna, toliko si podataka znala. Bila si bolja od obojice u poznavanju materije Zvezda Partizan, da je to za mene bilo stvarno veliko iznenađenje. Ko te spremao za tu emisiju? Za tu emisiju me sprema moj sin Luka Višnjić. I ja sam stvarno zvala... On je od kako se rodio je to ostrašćeni Delija. Ali ja sam zvala sam kolege koji se bave, zvala sam Slobu Georgijeva recimo i tražila sam od njega da mi pomogne, ali se ispostavio da ono što mi je Luka rekao da je to bila suština. Ja ću ti pustiti sada jedan insert, to sam ja zapamtio, Srećko Arslanagić, je ti poznato to ime prezime? Da li se sećaš što je epizod? Sada da se obrukam ako kažem da se ne sećam. Nećeš, da pustimo. Evo, pustit ćemo pa ćeš se setiti onda verovatno. Ovo je sam kraj. Dok sam, ajde, pod utiskom ovih ljudi koji su se javljali, na čemu sam im zahvalan, kratko ću da prokomentarisam. Ja ne znam, kako je rečeno, ko je Srećko Arslanagić ili Sanagić. Ne znam ni ko je, ni šta je taj čas. Javio se jedan gledalac i pitao gospodina Čovića ko je Srećko Arslanagić i ko stoji iza njega. I gospodin Čović je probao da sazna kroz SMS-ove do kraja emisije, nije saznao, onda se izvinio gledalcima, a kapiram da ne znaš ni ti. Nemam pojma. Ja sam rešio večeras da ti otkrijem ovu veliku tajnu, znaš. Ne, nisam ja. Srećko je rasvetljivač koji je radio Utisak kod tebe, znaš. I rasvetljivači su...
i radio je stolice, kviz i tako dalje, gomila emisija. Da. Rasvetljivači su tokom emisije otišli do telefona i pozvali i pitali ko je Srećko Slanagić i ko stoji iza njega. I čovjek je slao poruke, probao da sazna ko je čovjek i uspio na kraju se izvinio svima, a Srećko je stajao nekih desetak metara od njega. A sam ja pretpostavio da ni ti ne znaš, pa sam hteo ti otkrijem tu misteriju. A gde je danas i šta radi? Radi Srećko, dobro je, tako, živ, zdrav, prav, da. Šljaka čovjek, sve je kako treba. Da li... Nisi znala ovo, a? Ne, to pa... Reci kako se... Ja sam spreman kao izraelska vojska uvek u emisiji, daš. Čak i kad deluje da nisam. Da li znaš da postoji ozbiljan fan klub tvojih nogu na YouTube-u? Pa šta? Zašto me sad to pitaš? Da, što ti pustimo? Ne, zašto me je to bilo interesantno, daš. Pogledaj sad ovo, kako kucaš Olja Bećković i... Već što izlazi? Shiny stockings, sexy legs, u kratkoj haljini, ovo sve, ovo ništa nisam montirao. Kako ti, kako objašnjaš to? Ne misli da si neka pevačica koja je gola na sceni pa u redu, ali... Kad ti kažem to, Ana, neću da razgovaram o tome. Neću. Dobro. Meni to... Sad ću da prekinem. Ovako neću. Čekaj da pitam onda nešto na Angola. Čekaj da pitam onda nešto na Angola. Dva pitanja i gotovo. Evo, možeš da te ne smaram više. Je ti nije bilo neprijatno? Ovdje, a? Je ti bilo okej večeras kod mene? Sve do kraja. Sve do ovog poslednjeg pitanja. Ali izgleda da ti, to mogu da razumijem, da imaš problem, da ti se čini da nećeš znati kako da me oteraš. Ne, ma naprotiv, ja od starta znam da ovo pitanje nije za tebe. I da ti ne očekuješ da ću ja to da te pitam. Ne, apsolutno, da. I zato pitam na kraju, jer onda već imam intervju ako izađeš. Šali se! Ne mislim, može da se i seče, znaš. Nezgodno pitanje idu na kraju, može da se recne ako se neko naljuti i ako izađe, opet imaš emisiju, znaš. Sad mi pobežeš da sam te ovo normalno te pitam. Rekao sam tamo žena zmaj, žena borac. To sad dolazi iz raznih stvari, nečega što ljudi znaju, nečega što ljudi ne znaju, nije mnogo ni važno, ali mislim da si neko koje u ovom vremenu koji je iza nas, toliko toga si prošla. Teško da iko ikada bio napadaniji nego ti. Teško da su... Pa nemojte pitati. Ne, zanima me šta te je nosilo sve ovo vreme. Šta je to što te gura napred? Ne umem drugačije i ništa od toga ne doživljavam lično. I sramota me i da slušam to niko nikada pre tebe, a kamo li da ja izgovaram i da sebe uzmem za toliko ozbiljno i da to sad ja pričam niko u istoriji, meni su najviše pretili i tako dalje. Tako da mislim da ono što čoveka održava, to je stvarno da sam sebi ne ulazi u glavu i da stvarno ne uzima sebe smrtno ozbiljno. I skoro sam o tome razmišljala, znaš, da to nedostatak smisla za humor je u stvari suština diktatora. Da. Tako si mi dovela do mog posljednjeg kategorija. Kako je ovo bilo? Ja, hvala ti. Ja, hvala ti. Moje, naravno, posljednje pitanje vezano je za našeg... Sad, je diktator psovka? Nije. A? Diktator nije psovka, to smem da kažem. Smeš. Da. Pošto ti specijalista za diktatore, da kažemo, uspešno rukuješ njima od 90-ih pa na ovamo, većina stvari koju si rekla, naš predsednik radi upravo suprotno. Sve doživljava lično, u svemu učestvuje veoma intenzivno, svoje emocije rasipa i gde treba i gde ne treba i kada treba i kada ne treba. On je bio kod tebe u emisiji prvi put 92. ako se ne varam. Na poslednji put 2014. i da kažemo da se smatra taj njegov poslednji dolazak i nekim razlogom za eliminaciju Utiska nedelje iz etra. Pitanje svakog čoveka koji čeka Utisak je da li će on doći, da li će njega zvati i tako dalje. Kako ti vidiš taj sukob tvoj i njegov u mentalnom smislu nekoga koji ima ovakvu filozofiju kakvu imaš ti i nekoga koji ima potpuno suprotnu filozofiju? I kako vidiš njegov razvoj od 92. do danas? Znaš, evo, ja mislim da ono što je naša zajednička nevolja, ne moja i njegova, nego svih nas zajedno, je što, znaš, ja ne znam to, on bi to znao da kaže. Ne znam da li ga je to nekad pitao, neko, kad ste prvi put poželili da
vas neko voli. Ali kad ste prvi put poželjeli da vas vole svi? Svi. I kad ste prvi put poželjeli da dođete na vlast? Ja mislim da se to oko njega desilo vrlo rano. I da mi sad imamo problem što je on mnogo kraće na vlasti nego što je to želeo. Želeo, da. I mi moramo sad, mi dok ne dođemo tu ravnotežu, kao ako je želeo... Čekaj, ravnoteža je 20 godina, nemoj moliti. Pa bojim se da, znaš, to je ono što... Bojim se da tako stvari prirodno ide. Nemoj, molim te. Pa što je sad? Pa 20 godine je mnogo. Pa onda ti učini nešto da to bude... Šta da se spalim na Trgu Republike, šta da radim? Ne mogu ni da dođem do Trga i doći da se spalim na Trgu. Mislim, znaš... Hoću da ti se zahvalim. Inače, Olja mi je pomogla, bila je moj savjetnik za intervju koji sam radio s predsednikom. Jednim savjetom mi je pomogla da to uradim na dobar način. Hvala ti na tome. Očigledno si zaslužila mesto profesora. Da li ima smisla da ti kažem i drugi put? Pa znaš šta, ne znam, je bi ti njega zvala? Ja sam rekao da ću da ga zvala. Hoće mi zvati. Šta mi, da li će dođi? Dođi će. Ja mislim da je već tamo. Samo da omisli svima, ovo tamo što je Olja pokazala, tamo je njen studio. Ovo je studio pored njen studio u kome ona radi svoju emisiju. Ja verujem da će doći, ako ne dođe... Nema smisla da ga ostavimo da me čeka. Ne, nema smisla, nikako on ne voli da čekaju, jako su nervozi. Ja mislim da će on doći, treba da ga zoveš i on treba dođe, ako sme, naravno, dugo nije imao pravi intervju, da ga neko stvarno nešto pita. Ali vidjet ćemo, vreme će pokazati. Kraj intervjua, neću više da te maltretiram. Hvala ti što si nosila belo večeras, to mi mnogo znači. To mi je dalo neku posebnu energiju. Pre svega, hvala ti što si bila moj gost. Hvala tebi stvarno što si me zvao i hvala ti što si to tako... Ima ono, pazi šta želiš, moglo bi da ti se ostvari. Nadam se da nisi večeras razumeo smisao te izreke. Ne. Ja sam, večeras je za mene mnogo emotivno večer, ti to najbolje razumeš od svih. Ne postoji niko koga bih večeras želeo u ovoj epizodi više nego što sam želeo tebe. I to sam znao i pre nego što sam znao će biti moja ponovna prva epizoda. Tako da... Da se ovo sad ne pretvori u neki njanjavi trenutak. Ne, lepo je, nastavi. Hoću da nastavim, ne. Veliki značaj imaš u mom životu kao koleginica pre svega. Mnogo toga sam naučio od tebe, mnogo puta sam ti se divio. Nekada si i mene malo iznervirala dok te gledam. Ali mislim da ti u stvari na televiziji pokazuješ sve ono zbog čega ljudi vole televiziju. Što sam se nervirao? Pa što znam ono, nekad se ne slažem s tobom pa sam u fazonu. Ona kad sam te prekidala, kad si se javljao. Dakle, sećaš Ivan iz Beograda, htio sam samo da kažem da... Ne, ja sam Ravna Gora pobediti mora. Ne, nisam. Ne, nego nekada prosto nelogično da imamo iste stave po svim pitanjima, ali u suštini ono što sam uvek najviše voleo to je da si svoja, da si hrabra. To su osobine koje sam ja cenio i kada sam počeo da radim ovaj posao, trudio sam se da u ovom nekom drugom segmentu koji je zabava i humor, se držim tih nekih principa i da budem i ispravan i hrabar i da verujem u sebe i da radim stvari prirodno i opušteno. Verovatno da ti nisi postojala, ja ne bih mogao da budem ovo što sam danas. Tako da, i verovatno ne bih ni ja otišao da neko to nije uradio pre mene i pokazao da čovjek može bude uspravan. Hvala ti, Ivan, ali ja sad stvarno, evo, ovo što sam pričala malopre, ja sad ako bi zaista ozbiljno shvatila ovo sve što si mi ti rekao, to... Shvati ozbiljno ili zaboravi do emisije u nedelju? Da, zaboravit ću. Okej, zaboravi do nedelje, a vas pozivam da u nedelju u 9 pogledate ponovo Utisak nedelje na novoj slobodnoj televiziji. Teško postoji šta bolje što možete pogledati u ovom trenutku. Hvala ti mnogo, Olja. Hvala ti mnogo. Hvala. Dolaze nam komičari za 3 sekunde. Ovde. I sa mnom su večeras i moji dragi komičari. Gospodo, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Kako vam se sviđa vaša nova gajba? E, pa lepo je. Ja imam sa svoju fotelju, samo za mene. Da, tako je, da. Nešto su ljudi rešili da... Ne sam sad da kažem tu reč, Olja mi rekla da je to psovka. Nije bitno. Igrat ćemo kratko večeras, pošto imamo super gošće, onda sam rešio da vaš deo malo skratim, jer ste inače dosadni. Da, lepo. Tako da ćemo samo da igramo rečenice i ako ste raspoloženi, možemo počnemo. Možemo. Kad si takav uvod napravio, kako da... Tako je, da. Kao dobro mi došli, ološi, bagro, nezanimljiva i neduhovita. Ajde, radim. Međutim, da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon! E,
realno bolje zvuči nego na melodike, znaš. A? Gospodo, igraćemo rečenice koje su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Dakle, rečenice koje su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Ja rintam po celu noć i dan, samo Vučku da dam rintam. Neko mi je ukrao biciklo, jer ga nisam dobro vezo lancom. Da se krade ovde se naviklo, jer idemo za naprednom strancom. Rečenica koju su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Sunce se ponovo rađa, jer SNS predaje meč. Ovo je Sergejev bata i daje momu reč. Idemo, gospodo, rečenica koju su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Imaš para, druže, ali nemaš sreće, u tvoju će stranku Maja da preleće. Ajde, Bože, budi drug, vrati Marijana na plug. Miš je dobio grip, pa je pao u trip, da će na j**ti ko rade končar, ako ga pregleda doktor Lončar. Botovska 18, soba podstanara, njena vrata samo sećanje otvara. Botovska 18, jedva se i diše, sendviča i soka, za nas nema više, za nas nema više. Rečenice koje su promenili u pesmi da bude pogodna za miting. Sjećaš li se sranja, ja ne mogu da zaboravim. Sva tvoja laganja, zato hoću da te promenim. Vratili smo se, ovi dečaci to rade drugačije. U ime svih nas iz 70 i neke, u spomen baš njemu ja spevo sam stih. Sećam se Slobe i Tita donekle, e gori je ovaj od njih. Ne računajte na čast. Bravo, Bane! Po šumama i gorama naše zemlje ponosne, idu čete Vulvulina, transfer blama pronose. Rečenica koju su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Naprednjaci, braćo i zemljaci, budite ortaci, ostavite nešto iza vas. Rečenice koje su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Hirošima u mom sokaku, razne rupe na sve strane, kolaps, gužva i radovi lažni, ali jedno moraće da svane. Pusti mene sad kroz vrata, jer Boškić već stiže. Uleteće sam unutra, ako dođe bliže, ako dođe bliže, ako dođe bliže. Rečenice koje su promenili u pesmi da bi bila pogodna za mitinge. Koška se koška, ekipa RTS-a i Boška. Možda jeste, možda nije, da li Šolak tajnu krije? Rečenice koje su promenili u pesmi da bude pogodna za miting. On bi da se bira,
S vlasti neće da se skine. I ne boj se buke, to mi kukamo od muke. Piši mi, brate, o-o-o, piši mi, fratelo, o-o-o, imaš 10 evra, treba mi za jelo. Rečenice koje su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Lako je da dozvoliš da te savlada bes, lako je unete stere na RTS. Znam jer sam te na kameri video, na kameri video. I ja osuđujem te i ne podržavam te, ali zbog fore ja moram da odem dalje. Brate, trebao si da probaš sa Fiberkom. Rečenica koju su promenili u pesmi da bude pogodna za miting. Kad dođu teški dani, kad izdaju jarani, tad svi smo plaćenici strani. Rečenica koju su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Imam dodatak na jednu Ivanovu od ranije. Ajde Bože, budi drug, vrati Marijana na plug. Koza na tapetu. Noć je kratko trajala, Marijanu je trebala najduža na svetu. 12. Toma pobedio. 12. Toma pobedio. 17. Vučić udario. 17. Vučić udario. Rečenica koju su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Jednog daj mi bota, nek ostane meni, da ga okovanog ostavim u steni. Rečenice koji su promenili pesmi da bude pogodna za mitinge. Ne ostavljaj nas sam u ponoru bez dna, ma zajebavam se, idi gde ti volja. Da. Dunavom brodovi plove, plaćaš ti botove svoje da prodaju sranja. Priznajem, potez je bistar, bio si slobin ministar dezinformisanja. Rečenice koje su promenili u pesmi da bude pogodna za mitinge. Samo nešto. Noć je kratko trajala, a kozi izgledala kao najduža na svetu. Da završim ja, može? Ajde. Imam jednu ličnu. Nisam, Đilasov NATO sluga, nisam, Srbija neka druga, nisam, Miškova pudlica. A sada, pošto je nov studio, nova televizija, sve je novo, imamo još jedan novitet. Sada, Bane, iznosi mikrofon! Dobro, situacija je sledeća. Znate da ste imali one tablete? Jer znate da sad to nemate. Oj, nismo se još organizovali, bit će, evo ništa da sumnjate, sve ćemo da napravimo kako treba. Koncept je sledeći. Oni nastupaju u dva tima, tim Điđa i tim Bane, okej? I sada ću ja da vas zamolim da date buku za jedan od ta dva tima i režija gore meri to i onda će da nam izbaci rezultat posle toga, okej? Dakle, vaša buka za tim Điđa koji čine Periša i Điđa, molim vas sada. Zdenje u denje. Baki. Dobro, vaša buka za tim Bane koji čini Vlada i Bane sada.
Režija, molim vas da vidimo rezultate. Šta ovo znači? Ovo što bi rekao Mići Orlović je onomad, da, ali nije bitno. Ali o tome nešto kasnije. Poparilo se. Pa daj. To, to! Pa nije. Ajmo, ble! Pa nisam, nisam rekao najvažnije stvari. Ja prije emisije odlučim ko će da pobedi. Dok nismo imali emisiju, mi smo radili neku emisiju iz moje dnevne sobe i kačali smo to na YouTube i tu smo stekli jednu praksu koju želimo da se pridržavamo i sada. A to je da na kraju emisije jedan od komičara, čije ime izvučemo i šešira, mora da izgovori tri loše fore koje nismo hteli da stavimo u emisiju jer smo mislili da su loše, da nas nisu dostojne, da nisu dostojne vas kao publike i tako dalje. Koga izabrati za takvu ulogu nego čoveka koji svakako nije dostojan ove emisije, a to je Aleksandar Perišić. Zvali... Novine pišu da je naša ćirilica stigla do reke Jordan. Sad prestolonaslednik Aleksandar ovo sluša i misli budale, kaže se Jordan. Snežana Đurišić poziva žene da posete njenog dečka ginekologa. Sve će da uradi, samo da ne izlazi subotom u grad. A novine otkrivaju da je 71-godišnji Milojko, koji je u vezi sa 21-godišnjom devojkom, u mladosti radio za Arkana. Pre će biti da je u mladosti radio za cara Lazara. Hvala, Aleksandar, izvoli sedi. Hvala. Bija si odličan kao joj. Hvala vam nastupiti. Ne bih sve će kao joj. Vreme je za još jedne reklame. Spremite se, zabavljava vas Ivana Peters, prati je bend Ane Štajdefer.
To je to što da vam kažem. We are back in business. Možete da nas gledate na Novoj slobodnoj televiziji u Srbiji, na kablu. Možete da nas gledate na Novoj BiH, Nova CG, to su nacionalne frekvencije, tamo se emitujemo na nacionalnim frekvencijama, na EON aplikaciji i na YouTube-u, na koji ćemo okačiti epizodu, evo, odmah sad, čim se završi. Tako, takav je neki dogovor. Dakle, dostupni smo vam sve sada do vas, koliko ćete želiti stvarno da nas gledate, što je za nas jedan lep izazov. Uživat ćemo u tome, pred vama je vikend. Ja uvek poručujem isto to za vas koji ne gledate prvi put. Nađite nekoga koga volite, ko voli vas, zagrlite ga čvrsto, recite mu to, čujte to od njega i provedite ovaj vikend u ljubavi jedni sa drugima, jer sve ostalo je potpuno gubljenje vremena. Mi vas volimo, vidimo se sledećeg petka na Novoj slobodnoj televiziji. Lako da vas prijetno!